cómo te trabaja. Era de buena paca. Medni. Ono je na moj. Ono će ti farbat. E na moj. Ono dinga sin. Svi muški. Eno borbe, aha. Evo, vidiš ovaj bijelo. Bijelo u glavu. Ja još gotovo. Hoće li si vidim sada da... Ima 400 kila sad. Ne, ne. Ajde, pakri. Evo, ovo je stroje. Ovo je stroje. Ovo je jedan bio ušao u kad, da mislim. Samo 2 godine, daj ovo. Ja ti da mogu 3 godine. Hoj dalje, hoj. Či idin onaj dola, najbolje. A ovo će ono uđeći. Fakat. Daj će imat preko toni. Daj od tsunamija brat, a od Dinga sin. Pa nije, ne znaš se još da odin, ako izgubi, neće biti da odin. A koji je Šidin divno? Šidin ti je, jedan ga onaj tamo. Onaj zadnji, njega da vidim. Ovo boki. Na faka diktira, a? Ovo će biti teži od tsunamija. Ovo je, ovo je. Ovo je. To je na faka, on je komandant ovdje, osim ringa, mislim. E viš, ovaj stari od njega godin dana, pogledaj sad. I šta ja imam sa njim tražiti? Ima je sin odmah. Ima jedan mali što ga on toče, evo. Eš kaj, gotovo. Ne. Šta? Ovo je, ne. Ovo je, ovo je. Ovo je, ima da bela roba baš. Ovaj zvon, to je godin dana, razlike. Sad mi dok ti zvon, ovaj dvi onaj godin. Ovo je na faka, on je. Ovo je zečevi stariji od godini. Vidiš, ova dva zeče. Ovo je onaj. Pa jes, ono visoki nije ni ja vrata, ko vi nekako širok, ha? Ovo je čini dobro, ovo je od bizona. Ovo je druga pide. Ali je prebio rije. To je prebio. Ej, če bo pravo preglavio. Ono mora se sljezati na mašnice. Jena, pogledaj ga, on je kusak. Pogledaj. Prebio, zaglavio, ušljivu i ištko. Mahire! Jesi vidio ovo? Čingu! Svi bi da uzu gus. Oni blizanci od zima. Nisam. Ovo je tvoja vidi, jel? Ja, ja. Is ti mit dem gelben Ding am Ohr auch noch? Das ist Almir seine. Inšala, inšala. Vidi sad ovo, koliko si ospravo njih veći, vidiš ti kako sam ih napravili veći. Polaj ti. Ovo je mala hrana. Polaj. A on njega sve ko hođe ruke pozade. Ovako. Evo ga. Evo. Rundo. Rundo, da, da. Evo vidi ovog rundo, vidi ovo. Evo je pasio. Evo nam je pere. Njegov nisni veći od njega. Ovo je zemlji sam. A veći nije sigurno. Ovo je vaš gore lik, da, ja. Da, da. I ovo se čelič sa ringerima, ja. Ja, ovo je, ovo je. Joj, da sam ja dovela tebi ovdje onog mog kako ringera. Pa vidiš ti, to mora, svak traži sebi ženu. Da. Znaš, nema krave među njima. I onda... A što je na njemu zvono? Pa kažem. Njegu ću platiti. 3 godine mu je, vidi ga, ne imaš. Renac je najbolje da kupi blizance. Neću, gubit će mali, čula sam. Ne, ne valjaju malo. Ne valjaju, ne valjaju. Šalim. Pa što se sve kako špatno?
Ja vidiš, Mero napravio i Omer ovdje, jedino ome nije, ali ome ćemo napraviti na jesen. A šta je njemu? Pa izgleda bovo se i ovaj... Jel ovaj Mero veliš da tuče Rozma dobro? E, ja ne boj se, šta se bojiš? Vidi, vidi runde Mero. I zato ja kažem Jospa, ko ne prođe u školu, pusti ti to. Ja Anti govorio, šta sam govorio, ima dva, dotjera i Ante u godinu dana, ne, surva će roge, pa neće, niko nikog ne dira, ko neće. Ali on nekako ima pa... Ja imam sirotnji. Ko? Produšac. Od kojega mjera ovaj tvoj, od Zekonja? Šta je, Zokjen, ali jedima šta je. Pletenice, kiče. Evo od Mušokija sina. Ima nešto na vratu, možda ono, kako se... Gdje ona ima? Bradavce u krpe. Ono, tajfun. Tajfun, ima tajfun. Tajfun je Bradavce. Ima i ova, jedna. Preko Toni mora ići. Koliko je on samo zimus kad smo mi bili, kad je on s Ringom bio dole. Na mater. Mater, mater je, on je 50%, on nije čist. O mere. Ali ono Renata kada ofarba, ofarba farbu, uzme i evo ga. Heringer. Nije će ofarba, prije se javu. Ajde se koliko ima se ovo? Ko? 12, 13. Ko? Ringo. 11. Ma 12. Evo masaža. Što, na faka pio pijev kao pjena. Dršću i napijena. Da kaže, neko što je na njemu zvono, kaže pokazni. Tri godine, vidi koliko je. Nadja, da si iz Boki. Veća. Boki. Boki. A to si mi dao ime, nisam ja Bokija ni znao. Ono me, znaš, ono me je Makedonca. Da. Sa farmi, onaj, ko žensko što je. Da. Miro, šta radiš s mojim juncem? Aha, koč. Eno na tikača. Tome zica. Jebo majko zvijeće, gledaj. Ti što udaraju u majko. Pa bolji je ovaj mali od ono. Ej, mali stari 6 mjeseci od njega. Od koga? Od onoga velike. Ode velike, ode velike bolan. 6 mjeseci je mali stari od njega. Evo, velike! O moj! A maj! Bravo moj! Pa blizna, tu je se ona zadnja od krive. On za novu godinu oteli, pa vidiš rogova. Ajde, Mero, još jednom zavljaju. Što mu ne riješiš u nogu? A još šta će liješiti, on je za klanje svakako. Što? Što, Molena? Pa on je stariji 6 mjeseci od njega. Što to? Koliko je njemu sad? Ko mi? Ko mi? Bijelo? Ovo mi je godina. Ovo nema sad godinu, a ona je godinu i pol. Još nije toliko star da neće još prava. Oh, vidi i ovi. Pogledaj sada. Je li Rundo? Rundo i... Rundo je zajeban. Rundo je zajeban. To mu šok je ovo. Rundo će njom svarti graha. Ček. Po jednom rugu ne mogu bolje biti. Rundo mlađi od njega 6 mjeseci. A šta misliš da mu je s nogom? A ubao se malo papa Garana. Ne znam koji tu te. A kako zoveš ovog svog? To je Bolo. Ma Čupo bolje. Čupo je Šivin. Koliko je njemu? Ovo malo. Koji mi? Vremen. Ovo. Pa to je isto parnjak sa njima. Sa njim tajfunom. Mlađi mjesec dana. Ovo za klanje isto. Ima šta sitno ostalo i gotovo. Daj, nije mate nikad nisao. Ovo je fin, ovaj. Da
ima samo onaj rog bolji, znaš kako se bode? A ovaj, da ima ovaj. I bit će velak. Srednja kategorija. Nije, to je... Zada, ali će to naprijed, još će to... Ovaj će biti kog barona, onaj će biti bolji. Ovaj ima dobro stapove, ne? Pa i bolje da je krivo. Ovaj čurko. Ja bizonov, jedan barona. Pa skač.